Pa baba, jesi mi živa? I šta sam? Došla sam samo da te jednom poljubim, a joj, nisam te suzimu vidio. Brite, bolest moja nate. A? Šta ti je Mona? Bila sam u bolnici. Misu Savo? Odredila me persa, tu nisam tila. Šta ti je bilo? Srce. O. Povakat mi je umar, bon. Ma baba, kuća šanije, Bona Igor je se natrpala. Ma šuti, bon, Bog te nauče i kada mi je rano. Znaš ti koliko je. Koliko, 80 i koliko? Osma. Moja Bona najljepše godine, moja ti baba. Jes. A, jes, toplo ovde. Yes. Kao nekad davno. Imam delovala. Špored fino, ne more biti ljepši. Pa moja baba, ti sama ovde. Pa i šta? A, pa kako vrijeme provodiš? Već fino, što uvijek nešto. Radiš? Sam bila snaja i brat, isto su tristano, sam bilo doši. Sjele. Vidim, bako ovde. Špored i unutra ima crijep. Zašto onaj crijep unutra? Ne treba, ne znam, ovaj brat boli, onoga ga boli, pa on grije kada je ovaj. A s crijepom? Aha, ima reum. Vidim pape ovdje, iako ti je 88 godina, i dalje pape pleteš. Šta ću? Tu mi je zabava. Jel teško naučit pape plest? Ništa se nije teško, ništa ko će raditi. Ja vidim ovdje dva pletiva ide. Eto, ajmo pokaži malo. Eto, pola njih i ne zna kako se pleti. Eto, ti pleti, ja ću da gledam. I gledaj, evo. U mene, braci, znao plest. Evo. A znači, prija su i muški plele. Prije nije. Stari žene prele buno. Hvala Bogu, ja sam osikla sve prst, pa nisam mogla prest. O, ozbiljno. Kad si prvi puta pape plela? Nisam pape davno, ja sam od 12 godina oplela poluver. Cijeli? Cijeli, osposala me mama ženi u grad. Ja? Muslim liko. I kaže ona, jesu oprala neku bunu? Rekao, jesam. Noćeš se iščupaj, kaže, ićeš kod kačici, kaže, dole. Kaže, rekla te kaca da dođeš, ja ću oprasut. Iću za 2-3 dana. Kaže, hoće ići pira u Srbiju. Mila Srbijanka. Ja ponela pletilo, igle. I ona me naučila. Niko nije se to nije, jako mi je to ja prvi donela u selo. A, pa ti prva se onda pošla plest. Ja prva. Jesu plele cure prije u selo? Jesu. Niko zna ovo plest čarapa ako što da naše cure. Odavde ove iz... Iz Čajdraša. I košulje na list, oni sljedečki. Moja mama je znala list košulje. I volila. Ja ne znam ko je dodavao, šta je se dodavala na one košulje, cvjetići ili već kako? Pa što ja znam, tu nema, sad ne znam da ima iko tu košulju. Bili je ti saznala izvest? Bili. Znaš ko ima tu seljačku košulju, ja mislim. Marijan Dolštrbac. Ostala mu još. On ima seljačke jarinje. I ne, i nema. Prije nije bilo kup čarape. Sad. Kakve su bile čarape, baba? Šta si ti nosila od... Ponosili su vuneni. Moj čača nikad nije obu, nikad ništa osim vuneni čarap. Hoće ići u Mostar, imaju... tamo krizmu i kupili mu sve što kaže i će i mama i brat mi i u kolafiću. Kakvi Neptun obovo to. S čim je se išlo u Mostar? Išao on imao brat Fiću tadak. U ta doba onda je Fića bila. Uf. Sad je dobar život, nikad bolje se ni živilo, manji radilo, više kukalo. Jel ne? Jesi ti baba prinjela tereta puno, šta ovako kad vratiš sa film nazad?
da se sad, ko što prija, boda je, niko nije imao, sad sam dobila bodu neki dan. Sad je to pred Božić. Znam da bio problem s vodom. Znači došla je voda. Sad sam dobila. Voda da sam brepe. Uvijek. Ne bi ni dovela, ni bilo je ni rasmuci. Ona ti je pomogla. Ona mi je pomogla. Komšinka. Ja. Rasmuca. A ja nismo imali ni ja, imali su oni vodu. Ona ni. Tu je tu dala slička. Ja sam sve radila po, po polju. Mislim, skumimo, sačuvam. Jedno vrijeme, onda jedno vrijeme. Čača nabavio bolje konje. Ostavio onog maloga nama da imamo za ustre. O šta je, evo kažeš da si radila ti s Čačom s konjima. Šta je bila tvoja dužnost kad ideš s Čačom? Pa nisam u sjeno tovart. Iako si bila žensko? Pa ja. I sad bi znala sve ono, ono seljačku sjena na tovarti i drva i sve. Sve smo to radile, sve curce radile. Nisam samo ja. Ono muškinje dok ode u školu, niko iz Čajdraža nije išao odale u školu ženski. Moje godište. A znači u školu se nije išla tada? No kako si? Moj čača i Jasin vamo gori. I bile curce i njeve. Mi smo zajedno čuvale i ovako jedna druga pokaže kad smo odrasle viznik ili čorape ili nešto. Oni platili globu da mi ne iđemo u školu. O! Svašta? Došla nam poziv da iđemo u školu. Ja, Zira, Elparo, Olga Lana, Milica, Dragica. Kaže on, bolje plati globu, nego da ne iđe u školu. A šta je to globa? Voda, ali paramol. Da ne moraš ići? Ja. Da. Jel ti žao što nisi išla u školu sad? Jes, ništa mi nije žao nije u životu. Da sam išla bar dva razreda. Rekla Zeira, tumarla je, bila udalka na bukvama. Kaže, ma da me dala samo 10 dana u školu da iđem. Znaš ti sad pisati, čitati? Kako vidiš što smo znali. Znaš, sad sam učila samo ime i prezime. I to štampana, ona slova. Velika. I zaboravila i to. A znaš li brojeve? Pa znam. I dok mi više se bojem prija. Prija je bilo drugčije. U mene brat nikad nisu ispisali zadaću u kući. Koju kuću, kad uđe u školu. Ja, nego je bilo na njevi kad čuva krave. Ja, dok dojde, je, jeo, kuću je ima jest. Odmah pušća, jedan pušća ovce, jedan goveda i otrši. Ko je bio strožiji u kući, mater ili čača? Mater. Gdje je ona bila? Ona je. Pa čaču ne bi vidjeli po jevcu dana. Čuje? Pa ja. Vuko se čumur. Po zenci. Nije bilo goriva, nije bilo ništa, nije bilo, bile stare one kuće, zgrade, što ja znam, iz rudnika. I čača ovdje izutra rano i ne smani se da dojde na red. Ja, da, da ujagmi. Da ujagmi ću. Tako dojde kasno da ustanu. Kako ste se vi prija, evo, kao obitelj, spremali za zimu? Evo vidiš, sad ima drva iza šporeta i što kaže iz predkuće. Kako je una doba bilo? Nikako. Ne, šumar ti izda u samu jesin drva. Nekom 5 metara, nekom 3, kako komi, šta ja znam. I goni se na konjima. I čača kad ode... Odmah isipaš, ona bude sirova onda. To pišći u šporetu. Džabi, ni bilo ni šporeta, bilo ni fjaker šporet. I furne zemlje ni. Ali niko nije bio bolestan? Niko. I to bi mi. Iđeš po zimu drva. Po snijegu? Snijeg dubok. Iđeš. Sjeno goniš, nema se kad bon.
priko ljeta. Voće rađalo, nigdje nije bilo voćaka ovdak. Od crkve pa vamo gore, ne znaš, mi zovemo virak, do kubera. To je snijeg, pada uvačeš doba naći voća. Na grani. Na pošumamo. Ja i van jedi, ali to je bilo mnogo, mnogo voća. Pa sad ga nema, ba. Sad nema, ovo je to ovih godine rodilo. Jesi nikad radila kod ti gospođa? Nisi. A ko su bile te gospođe u ta doba? Pa bile žene u gradu, iz grada, eto. Tako, koja ima dicu, pa se ne pošle one zapošljavati. Koja je imala školu. Mm. One su. One su bile gospođe? Ja onda, koja ima dite, najde cur da ju radi. Ko je imao mlinu u ta doba najbolje? Mi smo imali mlinove po potacima. Svoje? Svoje. Pa onda je čača kod tebe bio gazda? Pa nismo, mi samo imali mline. Bilo je, kaže Eme Amidžić, eto umro je on. Kaže on da je bilo 50 mlinova, svitrenica do zadruge stare. Svaki imao mlin, treća kuća, četvrta, svaki imao. Jel se onda, šta je se, jel se plaćalo, jel se uzmo ujam? Pa, mi nismo ni uzmali ujam, a Amidžin mlin bio i naš popolo. Oni su, nja dva brata sam bili, oni su sve imali popolo. Kakav je Amidža bio? Dobar. Prema djeci? Bio je dobar nam Amidža. I nama i. I strina nam bila isto dobra. Sada nam strina rano umarla. Ja je bila drugčije. Možda je bilo baba i ljepše prije. Još da je. Prije se nastavila ona čorbe i kruh. Ispeće se tri puta se to jede. Izutra je pura se varla svaka kuća. I doručkuje se. I zna se kad je užna oko jedan sat, dva. I večera nije bilo ni televizor, ništa. Pa ako ćeš ići, ima se na sjelo ili nešto raditi. Lampe gažnjaće bile. A bilo je ono slatko, se zamisli, ovako završiš posao, ideš na sjelo ili tebi neko dođe. A to je bilo donekle ne lijepo. Yes. Sad svak čubi uz televizor, uz one telefone. Jest. Onako je se svijet i družio. I tako. I svak svakom išao u kopaće pomoć. Ja, po 15-20 kopaća. I svak svakom ide pomagat. Svak, zna se izdrajima na kopanje. Ko nema svoj, mislim, plaćalo, neko i plaću kopaće, žetalice. Nisam iznala za misl. Ko ovaj urani dvoje krmade ili jedno, tu su zakolje cijelu zimu. Pravila se potkrža, ripa se, varla, kupus. Nisam uzmalo, nije. To je bilo što. A jela je se ripa? Ja. Svašta. A danas je niko ne jede. U mene brat i sad volio, neki dan išao, ni u ove godine nema i. Čuj. Nije, u mene malo bilo. Jesi ti ikad ovako kao mala brala pečurke? Jesmo išli u, ono, po čajrama u jeseni. Pa bi u Sabovo polje ovdje bilo bo nas dosta. Mamiđe bile u doluku macelira. On iđe s nama. Išli bi na vrat. Lijep pozdrav od mene i od bake Janje iz Čajdraža. Svako dobro i živjelo. Imam.